Nacionalna organizacija za retke bolesti Srbije organizovala je međunarodnu konferenciju Brinemo za retke, koja je okupila veliki broj eminentnih stručnjaka iz vodećih evropskih i regionalnih institucija i organizacija iz oblasti retkih bolesti. Više od 100 učesnika i preko 30 predavača iz gotovo 20 država boravila je 3 dana u Srbiji sa ciljem da ostvare regionalnu saradnju pacijenata i struke, da progovore o iskustvima neonatalnog skrininga u Evropi, uticaju retkih bolesti na mentalno zdravlje, da prezentuju najnovija istraživanja o retkim bolestima i naprave komparaciju zdravstvenih politika između država. Na otvaranju konferencije prisutnima se obratila i supruga predsjednika Republike Srbije Tamara Vučić, koja je skrenula pažnju na neke od najznačajnijih stvari iz aspekata kada su u pitanju retke bolesti. Ona je iskoristila priliku da najavi formiranje uprave za retke bolesti, i to pri Ministarstvu za brigu o porodici i demografiju. Bilo sredinom septembra, održana je važna konferencija u Beogradu. Šta je novo tamo rečeno i šta je bilo? Održana je ta konferencija koju imali smo čast da nam otvori baš prva dama, gospođa Tamara Vučić. Ona je inače neki naš zaštitnik retkih bolesti, i kažem, to traje već duže vreme, tako da se stvarno podržava sve naše aktivnosti i tako tu našu borbu za neki napredak. To je lepo, a da li je ona nešto uspela? Pa jeste, mislim, svojom podrškom eto sada je najavila nekoliko lepih stvari. To je najpre da je budžet za retke bolesti povećan. Šta to znači budžet za retke bolesti? To su u stvari ove sve preskupe terapije. Preskupe su zato što su u pitanju retke bolesti, zato što ih mali broj ljudi prima, i tako je svuda u svetu. Kod nas postoji napredak po pitanju tog budžeta, sada značajan, sa otprilike 4 milijarde na 7. Znači, stvarno, potrebe su uvek veće, to nema sumnje. Ali 3 milijarde više nisu malo. Jeste, to je veoma važno i to nas je obradovalo. Znači, postoje neke prosto, da kažem, učinkovite terapije koje sada je to moći će da primi više ljudi kojima je to neophodno. Pored tog budžeta, baš na dan samog početka konferencije, od 14. septembra, je i počeo obavezni skrining novorođenčadi na spinalno-mišićnu atrofiju. Eto, to je neka velika stvar u kojoj je NORPS u mnogome pomogao državi, ali bez Ministarstva zdravlja. I dr. Mirsad Đerlek, državni sekretar, je takođe bio na otvaranju konferencije. Podržalo je Ministarstvo rada, socijalne politike, pomoćnica ministra Biljana Barošević je također došla, a to je važno zato što je najavljena i u okviru Ministarstva za brigu o porodici. Tu je državna sekretarka Stana Božević najavila osnivanje u okviru njihovog ministarstva uprave kao za retke bolesti, kancelarije neke, koje će služiti upravo tome da se objedine svi oni sektori. Znači, ono što nama stvarno od uvek nedostajalo, to je dobra saradnja između različitih sektora, da bi se to, da bi se sve nekako spojilo, umrežilo, i da to bude stvarno ono maksimum brige o ljudima obolelim od retkih bolesti. A registar bilo? Registar sada trenutno je na stranu. Još uvek nije? Ne, nije. Kažem, s ove strane, eto, tu nešto se, eto, značajno dogodilo. I, eto, i ta podrška, da kažem, države, ali svih ministarstava, znači pogotovo Ministarstva zdravlja, važna je za sve nas i pojedinačno. Ja sam bila zajedno sa predsjednikom Saveza distrofičara Srbije, bili smo u martu mesecu u Palati Srbije i Ministarstvo zdravlja, znači sa ministarkom imali smo razgovore baš vezano za najveće probleme. I eto, tu smo nešto otpočeli, neku saradnju, da se u Nišu, u našem kliničkom centru, koji je tercijalnog tipa, da se osnuje neka
odeljenje, jedinica, kako god, za neinvazivnu ventilaciju pluća. To je ono što je... Zašto je to važno, Bilja? Pa, važno je pogotovo za one obole od distrofije. Ima tu još nekih, da kažem, oboljenja kojima je to važno, ali ta plućna funkcija je ono što slabi tokom vremena i tu je veoma važna podrška koja mora biti multidisciplinarna i eto, kažem, imali smo mi ovde u Nišu podršku od direktora kliničkog centra, od direktora same pulmologije, tako da očekujemo tu uskoro da se da dođe do jedne, da kažem, edukacije koja će se najverovatnije odigrati u Nišu za lekare, ne samo iz našeg kliničkog centra, gde bi se više edukovali i više znali i bili u situaciji da pomognu znači i obolelim od mišićne distrofije, od neuromišićnih oboljenja i još nekih. Informacija o skriningu novorođenčadi je objavljena nedavno i mnogi još uvek ne znaju šta je to. Zašto je taj skrining značajan? Pa značajan je za za tu te terapije, one jesu dobre, ali što se ranije otpočne sa primanjem terapije, znači one su mnogo, mnogo delotvornije, tako da ta dečica, ukoliko se odmah zna da nosi to oboljenje, ona mogu imati, eto da kažem, da vode normalan život uz tu terapiju, što ukoliko se zakasni sa otkrivanjem bolesti, ne može biti tako, niti efekat terapije može biti tako jak. Kada kažemo retke bolesti, mnogima nije jasno šta su to retke bolesti. Jel možemo kratko da kažemo koje su to bolesti? Pa eto, to su bolesti koje se javljaju da oboli jedna osoba od 2 do 5 hiljada, znači novorođenih, jedna osoba ima. Međutim, radi se o tome što ima mnogo, znači veliki broj tih retkih bolesti, tako da je vrlo malo i znanje o tome. Zato je mnogo važan rad. Svaka osoba je drugačija, rekla bih. Tako je, i onda se mi okupljamo, o tome se malo zna. Postoji mali broj stručnjaka, mali broj terapije, tako da su veoma važna naša udruženja koja se bave time. Mi smo udruženje, kažem, konkretno distrofičar u Nišu, ali prosto i vodimo na nekom regionalnom za naš, da kažem, jug Srbije, smo zaduženi za te retke bolesti, da pružamo neku podršku tim samim osobama i da budemo spona, eto da kažem, sa državom, ali vezano za sve, i za obrazovanje i za lečenje i za, eto, za sve i života, što bi se reklo, što je potrebno. Je bilo nešto još od svih tih aktivnosti tokom septembra? Pa kako da ne, mislim, imali smo obeležavanje dana Dišenove distrofije, tu smo organizovali, mislim, mi lokalno ovde u Nišu smo imali više radne sastanke gde smo se konkretno bavili negde to za decu koje su pogotovo osnovno školskog uzrasta ili tek se pripremaju za srednju školu, znači njima je važna pristupačnost, zatim usluge socijalne zaštite, oko toga smo imali eto nekoliko intervencije gde smo stvarno pomogli kao udruženje i eto ti neki početni, deca su krenula u školu lepo, eto da kažem, kad smo uspeli tako nešto da iskoordinišemo. E sada, tu su uvek puno aktivnosti, znači umetnički, imamo nekoliko umetnika koji su bili oni redovno izlažu Narodnoj banci Srbije na saveznom nivou, zatim bila je likovna kolonija u Leskovcu, onda imamo mi naše eto neke interne radionice, interne stvari, imamo pesnika jedno koji je izdao Aleksandar Vojinović nakon svoje knjige Pesama Distrofije Blues, sada je izdao knjigu Svrake, Vrane i Gavrani i tu je bila jedna u Niškom kulturnom centru, mi smo prisustvovali promociji filma, on još nije došao na prikazivanje Distrofije Blues. Tako da i to je nešto prelepo, ali eto imat ćemo prilike i to verovatno, nadam se, uskoro da svi pogledamo. Zatim čime se bavimo? Bavimo se svakodnevnim aktivnostima, a to svakodnevno, na primjer, je
Sada govorite o udruženju distrofičara, s obzirom da ste u upravnom odboru NORPS-a, ali i na čelu. Sve je to nas povezano i učestvovali smo mi kao u našim prostorima, to je održano, situaciona analiza položaja osoba sa invaliditetom, gde smo imali goste iz udruženja iz celog našeg grada, osoba sa invaliditetom, tako da eto to smo gledali da doprinesemo da se to na državnom nivou dobro sagleda. Imali smo pa eto da kažem naše lokalne proslave, slava udruženja, onda eto tako neke lične isto tako proslave. Lepo smo nas dve ispričale o svim lepim stvarima koje su se dogodile u proteklom periodu, ali ja sam sigurna, posmatrajući udruženja, makar ova u Nišu, koja poznajem, da nije baš sve najbolje, postoje i problemi. Postoje problemi, ja sam lično optimista, Savet za osobe sa invaliditetom je nedavno osnovan, ja sam jedan od članova tog saveta, imali smo prvu sednicu nedavno i tu su za početak izneti samo problemi, ali imam vere u rad tog saveta i nadam se da će tu stvarno doći do nekog napretka, jer udruženja ne samo naše, imamo problema finansijskih, jer se sredstva nisu menjala eto na nivou su od pre 10 godina, imali smo veća sredstva pre pandemije, sada je to za 40% manje i nadamo se tu podršci grada. I nadamo se da ćemo eto sada ovako uspeti da nekako to vratimo, taj položaj udruženja, jer kažem, jako su važna, to je nešto bez čega se ne može, nažalost, jer je mnogo problematika velika. Zašto su vama u udruženjima potrebne te pare? Pošto čujem komentare, pa šta oni to rade, pa su im potrebne pare? Šta je to što udruženja osoba sa invaliditetom rade? Pa šta rade? Pa eto, mi imamo i neku podršku ministarstva, ali konkretno za kancelariju, za eto neke osnovne aktivnosti, moramo da imamo podršku grada za neke osnovne stvari, da bismo prosto mi imali neko lice koje može da se posveti tome, da radi, jer to je sve... Neko kome možete da se obratite. Tako je, tako da tu nije to... Mislim, to je izuzetno obiman posao i kažem, ja prosto ne mogu da nabrojim sve aktivnosti, koliko toga ima, a sve to zahteva ipak neku organizaciju, neku podršku i eto, nadamo se da sad prosto će biti sve u redu. A bićemo uporni da to ostvarimo i da prosto možda bolje prezentujemo naše aktivnosti sad u narednih par meseci dok se razgovara o budžetu i da to stvarno eto dovedemo na to da nam je svima jasno šta radimo i koliko je to važno. Koliko međusobno sarađujete udruženja, pa ne kaže se džabe zajedno smo jači, pa da gurate neku stvar zajedno? Pa jako lepo, mislim, sarađujemo, evo, na ovoj konferenciji u Beogradu o kojoj smo pričali, znači, bila je Jasmina Barać, koleginica koja je, eto, da kažem, za dva udruženja u Nišu, osnivač iz kruga i studenata sa hendikepom, zatim, mislim, odlično sarađujemo sa mnogim udruženjima, sa udruženjima sa autizmom, obolele dece sa, ne dece, ljudi sa autizmom. Svi imamo običaj da kažemo dece. Da, pogotovo, mislim, oni su jako aktivni, zatim udruženje Mi, udruženje obolelih sa Downovim sindromom, znači prosto međusobno dajemo podršku i zajednički radimo neke i radionice i aktivnosti i neke obeležavanja važnih datuma, udruženje obolelih od cerebralne paralize, Centar za samostalni život osoba sa invaliditetom, i eto da ne nabravim, ima tu još udruženja sa svima, naravno sarađujemo, ali eto prosto sa nekima malo više i ta naša zajednička saradnja opet unapređuje položaj osoba sa invaliditetom u celom gradu. Kada bi vas sada neko pitao iz tog saveta osnovanog, Biljana, šta prvo da krenemo da radimo, šta nam je najvažnije, šta biste im rekli?
Pa eto, tih nekoliko, to smo i mi na savetu ovom istakli. Što se tiče konkretno, ajde, sve su različite, da kažem, polje delovanja svakog udruženja, ali ono što je nama važno jeste da se kombi prevoz u gradu Nišu, to je bio deo razgovora na savetu, to je prosto ceo grad imao nekada tri kombija, što je malo, a sada nema praktično nijedan, još opština Palilula ima, ali tu su tehnički problemi oko kombija, tako da tu prosto grad mora da nabavi uz našu podršku. Mi tu naravno imamo i neke svoje ideje kako bismo to, da kažem, uspeli da izvedemo zajedno, ali nam treba podrška grada i tu se nadamo da se to nešto uskoro reši, jer stvarno trenutno ne postoji nikakva s te strane prevoz. Mnogi. A prosto su, da. Da, kombi opštine Medijane je rashodovan, zatim, ali eto, mislim, sad sam pomenula rashodovan, ali opština Medijana je sada, mi smo imali, eto, to je još jedna velika aktivnost, dečji kamp za decu sa invaliditetom, to je bilo u Vrdniku nekoliko dana, mi smo odavde vodili grupu od 30 ljudi, znači dece sa pratiocima, bili smo deo tog kampa, to je bilo izuzetno i lepo i edukativno. Tu smo stvarno imali problem prevoza, jer smo imali mnogo, mnogo dece. Pa kako ste otišli? Pa eto, opština Medijana nam je tu nabavila i platila prevoznika za, eto, 25-oro iz te grupe, i opština Palilula isto za onih 5, tako da eto, uspeli smo stvarno, kažem, i pored tog nedostatka, oni su nekako premostili, jer znaju koliko je važno i da to mi godinama, mislim, prosto znamo se i znamo ko šta radi, tako da eto, izašli su nam u susret i to je stvarno lepo, i deca su, znači, išla stvarno na nešto što je ministarstvo za njih pripremilo. Sve se može kad se hoće, samo da se hoće, a? Hoće se. O tome koliko pažnje država posvećuje ovoj temi najbolje svedoči činjenica da je samo u 2021. godini za lečenje retkih bolesti izdvojeno 13,2 milijarde dinara, uzimajući u obzir obezbeđivanje lekova i sredstava budžeta i na teret Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. I urađene su i mnoge druge stvari, uključujući rani skrining novorođenčadi, a predstoji formiranje uprave za retke bolesti pri Ministarstvu za brigu o porodici i demografiju. Sve, međutim, ne može odjednom, pa je često prisutno i nezadovoljstvo. Zato je potrebna i međusektorska, ali i međunarodna saradnja koja se ostvaruje upravo putem ovakvih konferencija. Ujedinjene nacije su u decembru 2021. godine usvojile prvu rezoluciju koja se bavi izazovima sa kojima se sreću osobe sa retkom bolešću kao članovi njihovih porodica. Ovu rezoluciju su usvojile sve zemlje članice Ujedinjenih nacija, među njima i Srbija, i time dale okvir i podršku za sistemsko rešavanje problema sa kojima se susreću osobe sa retkim bolestima. Ovaj podatak upravo govori o aktuelnosti regionalne konferencije koja je održana u Beogradu i na kojoj je učestvovao veliki broj svetski priznatih stručnjaka.